I evo su ljudi u drugom delu. Tako da, ja... Evo, ćavno sad. Dobro, i ovo mi ne treba. To ne treba više. Ja, ovo sekira je skoro po praznicima. Što ću sad? Morat ću ovo praviti. Dobro, idem drvo, idem sada. Inače, u drugom svijetu, nije u ovom svijetu, nego u drugom, ovo su mu našu dijamanti. Ovo su našu dijamanti. Ali dva su. To nije baš puno. Lukama samo. Čekaj, idem ja pa napravim, šta čekaj? Čekaj da počemo. Evo ko smo da napravim baš. Bude puku kriper. Inače, se gdje mi prebio kuću. To spavo. Voda mi je bila kućica mala. Ovo su tu kraju. Ljudi kraju pravi kući su vidiš, ali kuća vrati i kuć pakao, kad pogledaj. Зачем я вот это копаю? Забором. Скоро прийде там. Идемо опять к вам. Вот так внизу. Внизу. Idem da pravim tamo. Vadim ljudima zube kao loši zubar. Moram vrati ovaj kolorito. Dobro. Ja sam ponekad ozbiljno glup. Sekire mi trebaju.
Pronto, stavиш treba to i blova. Te se dobro. Dosta tri. Nekad, neće. Inače, posle ovog videa, pre ovog videa pogledajte video pre, video drugi. Video pre ovog. Savjetujem na komentar. Dobro. Mi se slačeće. Inače, ovo sad imamo 12, ja mislim sad. 12 Nije 7:04. 7:04? What? Ili mi nije tačno sad. Ili ja tripujem. Nemam pojma. Pišite u komentarima ako je stvarno 7:04. Meni dok izgleda kao da je 12 sati. Spavam se crkao. Inače, Viktor je otišao u bed. Mislim da je ovo dosta drveta. Sad idem kući u mrak šlupa. Sad idem kući u posao. Malo. Ivan. Tu sad pravimo.
Sad mogu, ide. Nekoliko će mi treba. To je dosta. Sad, što sam čekao da prespavam. Dobro jutro, Srbijo! I Minecraft boy. Ovo nije pametna ideja. Dobro. Ovo će video traje, nećemo školit. Mislim da to zove, ne treba ništa. Idemo u prasenjenci. Kako je ovo? Ti pričaš? Tako je pečevo. Mogli mi nešto kore,